Tvoj život. Tvoja muzika. Rock Radio. Ja sam Boris Bakalov iz benda Ničim izazvan. Pozdravljam vas i slušajte Rock Radio. Boris iz grupe Ničim izazvan danas sa nama. Ćao, Borise. Ćao, ćao. Ono što je recimo meni bilo interesantno čim sam čula za grupu Ničim izazvan da ste se pojavili i odjednom ste postali poznati. Šta misliš da je razlog to? Pa nemam pojma iskreno. Velikim delom verovatno sreće, ali velikim delom mislim i to što smo se sigurno potrudili da to što smo radili da bude pravo, onako, da bude i sve snage. I krenuli ste odmah sa pesmama koje su ušle ljudima u uši i sad bi možda trebalo raditi nešto drugo. Obično se kaže da su drugi pa i treći album najteži u stvari da se naprave, zato što ako je prvi uspešan. Pa da, to su nama pričali isto, da je, eto, kažem, možda je eto, prvi album bila sreća, ali s obzirom da smo mi otprilike prva dva albuma, možda čak i zagrabili u treći, da smo se napravili odjedan put te pesme, tako da očekujemo da će taj talas da se proširi na tri albuma, tako da mislim da, eto, možda bude okej i taj drugi i treći. Onda četvrti je u stvari problematičan. Četvrti je problematičan, nas už, da. Kad očekujemo četvrti album? Pa 2021. ja mislim negde. Dobro, vidit ćemo se i tada obavezno, znači spremno je sve za sledeće albume. Drugi album je pri kraju, evo, bukvalno završeni radovi su u toku i eto čekamo do kraja godine da izađe taj drugi album. Još jedna stvar koja je interesantna kod nekih bendova, kada krenu da rade, sve je super. Onog momenta kada se doživi neki uspeh koji možda neki članovi benda nisu očekivali, tu počnu da se dešavaju različite stvari, neki problemi, jer ima ljudi koji to ne mogu na neki način da podnesu. Je li bilo takvih problema kod vas? Pa za sada nema, stvarno ne znam kako. Nosimo se sa svim stvarima kao da smo u muzici 20 godina, a tek smo tu, eto, možda 3-4 godine. Jako nam je zabavno, uživamo u svemu i onako, da se žargonski izrazim, loži nas cijela ta situacija. I eto, mislim se jako dobro nosimo i sa tim što smo velikom brzinom postigli nešto što neki ljudi godina, mnogo više im treba vremena da postignu to, ali eto, nam je to jako zabavno, eto, i okej nam je. I u čemu je tajna? Zašto misliš da je ljudima to toliko zanimljivo, to što ih radi? Nemam pojma. To je ničim izazvano, jel? Ničim izazvano, da, apsolutno. Mislim da se osjeća to. Ne radimo ništa planski da bi se nekome nešto dopalo, nego radimo muziku koja bi se nama dopala i muziku koju mislimo da je nema toliko kod nas ili, ne znam, na našim prostorima. Tako da, možda eto smo došli od tih ljudi koji isto misle kao i mi, samo eto, mi smo ti koji smo se latili posla i odlučili da napravimo tu neku muziku koju mislimo da ne postoji. Ima vas dosta u bendu, ima vas dosta i na bini, ko se to najviše pita i čija je poslednja kada dođe do problema? Joj, da, ima nas devetoro i svi smo onako prilično različiti i svako ima svoje mišljenje i kad se govori o bilo čemu, o stvaranju pesama i slično. Bojan Gluvajić i ja, mi smo eto, možemo se nazvati osnivačima benda i onima koji se na kraju pitaju, koji daju završnu reč. Kad krenete na neke turneje, kad krenete na neke festivale, koliko vam se to dopada? Je vam bude naporno ili vam je onako kao baš super sve to i zanimljivo? Pa jako je naporno, da, evo, ovo je bilo prvo leto kada smo imali brdo svirki, to smo vezivali po 3-4 dana i raznih festivala i većih i manjih i klubske svirke i putovanje od 1000 km i stvarno jako umara, ali eto nekako nakon svega toga se osjeti onaj prijatan umor kad možeš mirno onako da ga spavaš i da budeš zadovoljan. Gde ste najdalje otišli? Najdalje gde smo bili? Jo, pa ne znam sad. Znam da smo imali jako dugo putovanje, vezali smo bili par puta, mislim da je bio nešto Nikšić, Niš, Novi Sad, nešto tako bila neka ludnica, to je bilo ove godine, baš je bilo onako naporno, ali eto, kao što sam rekao, super je bilo. I na prostorima ove naše bivše Jugoslavije, od tih festivala, postoje nekoliko festivala koje mogu baš da izvojiš, da kažeš da je i organizacija odlična i da je svrha festivala postignuta. Da. Pa ne znam, ove godine smo svirali, recimo Nišvil je meni fantastičan bio, drugi put smo svirali za redom, eto, ove godine. To je meni je možda najinteresantniji i nekako najbolji mi je festival bio, mada smo svirali na Exitu koji je isto bio odličan, svirali smo na TNT što na OK Festu, sjajno je bilo, svirali smo na Lake Festu, iako je padala kiša, bilo je totalno ludilo, znači baš je bilo onako dosta festivala na koji bi opet otišao i kao muzičar i ovako kao slušalac običan. Znači Darka Rundeka u vašim životima i vašem radu. Da, dosta nas vezuju sa Darkom Rundekom. Pitam se zašto. Da, pa ne znam, neko kaže da glasovi zvuče kao Darka Rundeka, neko kaže da muzički stil.
produkcije, naravno, Đani Pervan koji je radio nama, radio i njemu. I eto, mislim, mi ne bežimo od toga stvarno, ako liči, to je super. Eto. Polaskani smo što liči na muziku Darka Rudekina, kao ustao. Hoćete raditi nešto zajedno? Ba, ne znamo još. Još ne znamo, to je bilo ovako jako zanimljivo, ali vidjet ćemo. Ne znamo kakav je s vremena. A šta on misli o tome što vi radite? Pa, mislim da mu se sviđa. Eto, sreli smo s njim, bili na Tjentištu baš. Sedali smo i pričali i onako, združili smo se, upoznali smo se tamo i onako baš je bilo super. Pa smo sreli na Lake Festu i onako, mislim, Darko je super lik. Da. Kao, čimo se mi sviđamo, znači da je super liga. Da. Šta vas očekuje u daljem nekom periodu? Sad ide zima, sad nema festivala toliko, ali... Pa sad, evo, septembar, oktobar smo posvetili završavanju albuma. Onako, upali smo u stisku s vremenom i sad ćemo završiti album i onda nadamo se da će da ta klubska sezona krene negde novembar, decembar i onda nadalje. Je li teško novim bendovima, mladim bendovima, imali oni veze na sceni ili nemali, da negde pokažu ljudima šta znaju i da nađu dovoljno i prostora i u medijima i na festivalima? Koliko je to naporno u stvari danas? Pa čini mi se da je dosta teško. Nama mogu da kažem da je bilo lako. Mislim, opet kažem, tu ima i taj neki faktor sreće da se ljudima, odmah čim smo mi počeli da radimo, da se ljudima odmah dopalo. Međutim, mislim da to često nije slučaj i da je potrebno jako puno rada stvarno i truda i da juriš ljude da čuju i da se angažuješ na kako god umeš i da bi se došlo ljudi. To je najteže, a u suštini je najteže napraviti pesmu, znači koja će se ljudima dopasti. Eto, ja, samo treba biti realan, ne planirati nešto kao da napravimo da bi se nešto svidelo, nego eto, najteže napraviti pesmu koju iskreno napraviš, a da se ona dopadne. Tamo sam htjela da pitam, zvuči komercijalno to što vi radite? Da li je to negde bio cilj, da ste tu negde pravili neke kompromise ili... Da, mi smo samo trudili da to zvuči najbolje što može, najbolje što mi mislimo da je najbolje. Onda očekujem i od sljedećeg albuma da zvuči pa još bolje nego ovaj prvi. Mi se iskreno nadamo da će zvučiti bolje. Hvala ti puno. Hvala vam. Tvoj život, tvoja muzika. Rock Radio.